Tokom pauze, Miki Đuričić i Filip Car odlučili su da malo pročaskaju, a Car mu se poverio i otkrio kakva je trenutna situacija između Dalile Dragojević i njega. Nešto smo se uvrzli. Ja je pitam da li me gleda samo kao druga. Ona kaže da. Reko onda mi nemamo nikakav problem ako uđe Maja i ako joj je stalo još do mene, rekao je Car. Skontala je i ona da se zavozala, govorio mu je Miki. Nisam ja na prekidač, malo hoće, malo neće, dodao je Filip.